Koliko godina pozvana sam da budem na neki način učesnik programa izbora za Miss Crne Gore. Taj izbor se održavao u jednom od naših divnih hotela na Primorju. Međutim, onda kada sam ja pozvana, sve je u redu izgledalo i sve je bilo ok sa mojim likom ili tačnije mojim tijelom. Evo zašto to govorim. Nisam bila u Crnoj Gori, prihvatila sam naravno poziv. Znala sam i šta treba da pjevam, naravno bila sam dio zabavnog programa i šta treba da otpjevam i kako treba da izgledam i tako dalje. Međutim, dan pred put, tačnije dva dana pred put, kupala sam se na rijeci i neka čudna muva, ne znam zašto je odlučila da sleti na moje čelo i pecnula me, nakon čega sam i ja usmrtila. Međutim, to je bilo ono pobogu šta muva, od kada muve ujedaju, i to me tada zaboljalo. Do večeri imala sam popriličnu čvorugu na svojoj glavi. Onda sam rekla, ok, treba da putem za dva dana spašće, ali to me baš mnogo boljalo. Probudila sam se sutradan, izgledala sam kao ork, to će razumjeti oni koji su gledali Gospodara prstenova i slične filmove. Jednostavno, moje čelo je bilo ogromno, glava je bila totalno izdeformisana, ali to je tog dana, taj otok se zadržao samo na čelu. Do večeri otekla je ova strana glave, zub, tada sam još gore izgledala, trebalo je da krenem na put uskoro i da se pojavim negdje gdje će biti fotografisana i snimana, i pobogu, ironija, izbor je za mis bio. Međutim, te večeri počnem da pijem antibiotike, jer pošto su moji roditelji medicinari, onda sam uzela neku preventivu koja je tada već morala da se uzme. Ali sutradan, kada je trebalo da krenem na put sa mamom, kolima, jer da pređem nekih 600 km, mama koja je bila bolesna i naravno morala sam ja da vozim, otok se povećao tako da ja više nisam ličila ni na što, bila sam totalna nakaza, otok se spustio na oči, na nos, i moje oči su bile kompletno zatvorene. I onda je prvi dio puta, naravno morala sam da odem na taj izbor za mis, i eto, osjećala sam se nekako odgovornom da odem tamo. Primala sam penicilin i ne znam šta sve sam mogla da primim, koliko je moglo. Krenuli smo na put, mama je vozila dok je mogla da vozi, dok je bio dan, međutim, trebalo je da ja preuzmem taj dio puta, što je bilo vrlo rizično i vrlo glupavo, i to nikad više neću raditi. Ali sjećam se dijela puta koji je zahvatao kanjon Morače, ili koji je opasan. Oči su mi tada bile dovoljno otvorene da prepoznajem crvena svjetla, zadnje farove automobila, i tako sam ja prošla kanjon, jer sam pratila onako čkiljeći automobile. Kad sam ušla u Podgoricu, samo sam rekla, Bog me pogledao što sam uspjela da stignem. Međutim, sutradan je već bio izbor za mis. Ja se budim, oči su mi bile na pola otvorene, ali i dalje moje lice izgledalo katastrofalno. I došla sam u Bečiće, spremna sa sve toaletom i ovolikim naočarima. Jeli, otok nije više bio na čelu, nisam imala otečen zub, ali to se nekako pozicioniralo tu. Imala sam ogromne naočare i onda niko nije primjećivao šta se sa mnom dešava, dok nisu došli šminkeri, frizeri sa kojima ja dugo sarađujem, i tada sam rekla, morate odvojiti nekih sat vremena za mene, jer ja stvarno ne znam šta da radim. Iskinula sam naočare, na šta ne bih mogla da izimitiram pogledi koji su tada bili upućeni meni i mom licu. I svi su se zaledali, nisu znali šta da radim. Međutim, tada sam imala neke šiške ošišane. Tada smo mi već jedva pronašli nekakav rajf koji je imao neku mrežicu, i tu je bila profesionalna šminkerka koja je na kraju meni, pored svih tih šiški koje su kao prekrivale dio lica, pored te mrežice koja ništa nije pomogla, i na kraju su šminkeri morali da mi našminkaju oči potpuno u crno da bi vizualno smanjili moj izgled, i morali su da mi našminkaju nos. Naime, moj nos je zahvatao pola ovako očiju, bio je poprilično velik, pa su morali da mi ovako sa strana potpuno oboje cijelo lice, da bi iz daljine ja makar ličila da imam tako neke normalne konture. Naravno, izbliza to i dalje izgledalo katastrofalno, ali ono što je najsmješnije, imala sam dobru haljinu gdje je akcenat bio na nogama, tako da nisu gledali previše u moje lice, i na kraju fotografije koje imam sa tog izbora za mis su stvarno fenomenalne i stvarno izgledam sjajno. I eto, ispalo je da
iz nekih tako pozicija, nemam pojma, dobila sam sjajne kritike i kao sjajno si izgledala, a tim koji je u stvari tim koji je pomogao da ja zaličim na čovjeka te večeri, evo ovim putem im se zahvaljujem. I eto, to je nešto što ću stalno pamtiti i neće biti problem da odem ni na jedan drugi nastup pored toga kada stvarno ne ličite na čovjeka.